Jesi li zapazio nešto? Gdje? Ne okreći se. Ne znam ja što misliš. Na tašku. Malo prije nije bila kod njega. Nisam uopće gledao. Nisam ni ja. To je automatska registracija. Idemo natrag. Pa čekaj, danas nismo u službi. U službi smo uvijek. A i ne sviđa mi se tip. Uredno odjevena gubec radnički. Doktore, požuri bre. Mi ovdje smo. Ej! Macura, šta si zinu u to gledalo kod da si ugledao Gagarina? Pa dobio sam novu kacigu. Aj pomozi. Ej, znaš ko nam je stigao? Ko? Naš direktor. Koji direktor? Pa čeka Milić. Naš direktor vazduhoplovne gimnazije. Da, sad je prekomandovano operativni centar na radare. Ko je od ove gospode upravitelj? Ja sam, šta želite? Da smesta spremite 30 prenoćište za 30 konjanika koji će ovoga časa stići u selo ako već nisu stigle, ali već čujem trubu u selu, toliko s Bogom. Kladim se da ga šalje u čevnitu panelo. Ne! To je konjički odred koji logoruje na 2 milje odavde. To ste vi. Konačno. Očekivali smo vas. Iščekivali. Priželjkivali. Uznemiravaju nas. Bilo ih je više! Jurcaju svuda oko nas. Ne možemo da spavamo od njih. Plaši se muzike. Pesme, plesa. Slika. Naše igre. Ali najviše beže od vas. Od vaše hrabre družine. Jeste ga vidjeli? Svaki osobitim putem speši. Ma kakva je to nauka ako đaci uče različita imena? Svaki je na ovaj način sebi ostavljen. Svoje hvali tuđe ne prima. Iz svega ovoga ništa drugo ne proizilazi nego zidanje vavilonskog tornja, na kome svi rade, no jedan drugog ne razume. Vi znate šta smo sve pokušali. Ja ne znam. Ali gospodine Vuče, vi ste dobili poziv. Mislim prije poziva, jer na to misli gospodin Popović. Pokušali smo da postignemo svekoliko saglasije profesora. Jezik naš nije samo privatno blago škola i profesora, nego narodno i opšte sokrovište. Ma tu vam dajem potpuno za pravo. Treba sedeti i činiti reči. Mi smo kao profesori ponudili nekoliko... Poverenje iskazano mi danas jasan je odraz vaših težnji. Vi? Moram da govorim sa vama. Izvolite. Stupila sam u otvorenu borbu protiv oca. Vi? Već sam vam pribavila 2 glasa i sad radim na tome da stvorim opozicionu partiju u samoj kući. To je zaista lepo od vas, samo nemojte da ispadne da vas ja podgovaram u tome. A to ne. Mislim, ako bi vaš otac pobedio, vaš položaj bi se jako pogoršao. A kako sad stoje stvari? Ja pouzdano verujem da sam ja pobedio, ali policija je počinila masu nepravilnosti, a u takvim situacijama iznenađenja nisu izgledali. O, Georgina, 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 Georgina. A što radite večeras, Georgina? Znala sam. Šta ste znali? Ja zato i ne ulazim u kolo. Zbog čega? Zato što obavezno sledi poziv u kafanu na piće, provodi normalno seks. Greška. Niti vas pozivam u kafanu, niti je piće obavezno. Samo seks. Baš ste vi neki džavo, Georgina. Uzmite novine od pozadnje. Što? Pogledajte oglas u uglu. Gde? Gore, desno. Ovo? Da. Šta, Đorđe, Đorđević, Georgina? Georgina, to sam ja. Vi? Eto gde vas pozivam. Bili biste moji special guest. Evo ovak, evo ovak. Idemo mi ulicom, on i ja. Kojom ulicom? Strahinjića bana. Kad? Priđe mi jedan sa štakom. Opleo nogu oko štaka i kaže, brate, koliko ima sati? Ja pogledam kad za inat ovo džubre na ruci nisam poneo, cimnem lanac i zvučem Schaffhausen. Kakav Schaffhausen? Zlatan, deda mi ga ostavio. 2:10, kažem ja. A on gleda u Schaffhausen ko mačak u zlaninu. Gleda u sat i kaže meni, brate, daj 2 dinara, ništa nisam jeo.
A ja koliko sam dobar i naivan, zavučem ruku u džep da mu dam. A Zlatko, ha, odmah ga provalio, bit ćeš odličan sudija. Zlatko ga provalio, kaže, šta se ti pederišeš? Sad, izvinite, ja moram da pričam onako kako je bilo. Kaže, šta se ti pederišeš i uzimaš posao pravim prosjacima i lupi ga kovertom po nosu. Kojom kovertom? Onom sa paramegladom. Pa, možda bi mogli da napravimo posao, ali ako možemo nas... Polako, polako, da čovjek shvati o čemu se radi. Mi imamo naš auto, nov, Ganz. Ali nemamo dokumenta. Možemo odmah do Vršačke, imamo našeg čoveka koji radi na kupoprodaji. Rešava stvar za 5 minuta. A što se tiče brojeva šasije motora, nema nikakve... E, daj mi to. Aha, evo hoću. Drži ovo tamo, 2 kile od buta. A čapunjak? Nema? Čapunjak pojela kuvarica. Gde? Dečko! Cs! Molim. Mi bi malo zablažili doneseni tortu s orasi. E pa tortu ćete da dobijete, ali... Orasi ne smo tresli ove godine. I da čumbre! Prešao si na viski? Da, sam malo leda. A Coca-Cola još nisi platio? E, boga mi. Tako, neće moći. Najpre da ti regulišeš ovo što si pojeo i popio na poček. Da vidimo, Bojko, imaš 11 piva, 7 Coca-Cola, 4 puta si jeo pileća krilca na odloženo plaćanje, 2 puta pasulj i ništa nisi platio, jer tako, tako je. Platiću ja gazda Nešo. Svi koji se grebu o moju dobru dušu, tvoj dosije najdeblji. Nisam imao posao, gazda Nešo, znate da nisam nigde radio. Pa radi nešto, sine, vidi koliki si možeš u zubima da me nosiš, a ja da te ranim. Jel ima to smisla? Nađi neki posao, dete, počni da zarađuješ, pa tek onda kreni na viski. Vidi kako ti hrde robu. Uhvati se za nos. Uhvati se za u. Cile, šta je ovo? Ta hipnoza je individualna stvar, on je malo glup. Kaže sad mama. Bavo, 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 bavo. Hoću ja dobiti to besplatno piće. Cile, molim te, ponovo ga hipnotiši da ne traži to besplatno piće. To se podrazumeva, ali ovde je njegov tvrdičluk prejak. Sači ćemo, sači. Pao, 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 pao. Šta je? Što me budiš kad se nije smrklo? Meni se boka mi smrklo. Pa šta se čuje tamo? Mića i Pića. Su oni normalni, znaju da ja spavam, šta zderu? Tukli ih. Ko? Ko? Ne znam ko, može ko hoće. Policija nigde, otac normalno spava i decu tuku. Mići su i ruka pocepali, a Piću su izgrebali, sačuvaj Bož. Ček. Gde su i tukli? Na sred ulice. Pišina, pišina. E, crni Marinko. Joj, živote moj. Joj, bando. Bando razularena. Pa jesam ja rekao da se manete ulice, a? Jel ćete da slušate šta vam otac govori? Jel će batina da izađe iz raja? Jel? Da vidim. A. Jao, kako su tu nakazi? A. Miruj. A, ba boli. Miruj. Kako ćeš ovakav u školu, dete? A, neću, ne mogu ovakav u školu. Mislim, pogledaj mi oko. Miruj. Znaš šta, kad se ćao ne probudi, neka mi napiše opravdanje. Znaš, ono, da me udario auto, svjedoci se razbježali, voza čisto pobjegu, policija nije došla i... Ćao ne ti se probudio? E, zdravo, tak. Sad će da ti išara poruku na leđima. Ja, baba, mene će onda bije. Neće. Dođi vama. Dok sam ja ovde, boga mi, nećeš da biješ decu. Nemoj ti da se mešaš. Šta se ti mešaš?
Zato jesu takvi što se ti mešaš. Sud je meni decu poverio da ja vas pitavam. Otvori. To je bila šala, gospodine majore. Tako se kaže. Obična šala, gde bi ja, tamo posla. Šta će meni njegova žena? Njegova žena je... njegova. A meni treba... neka slobodna. A nema. Ima. Što se ne ženiš, Marijane, ako ima? Zato što njen otac kaže... ništa bez tri zvezdice. Ništa bez kapetanskog čina. Tri zvezdice. Ja. Tri zvezdice. Ide tako priča. Ništa ispod tri zvezdice. Pa polaži, Marijane. Evo, izvoli. Evo. Sve to. I ovo, Marijane. Na ispit, pa da se ženiš. Ne znam šta da vam kažem, gospodine majore. Kaži, razumem. Ovo je naredba. Od kad se meni prijavila želja da se stvori srpska himna, obuzme me sram što još uvek nemamo. Meni je pri srcu teško što Srbi nemaju svoje himne. Ali za stvaranje himne potreban je pravi trend. Možda je taj tren stota obljetnica Savete Kelije. Znamo sa kakvom se dragošću u odboru za proslavu čula želja, da bi bilo lepo kad bi se tom prilikom čula kakva nova pesma koju bi celo srpstvo moglo prihvatiti. Zamislite, ovo može biti istorijska večera ako mi večeras napišemo imno. Boga ne, ova večera će biti takva da ćemo je morati valjano izalivati. Samo da ljudski dovršimo večeru, pa da ištemo papira i još vina, onda ne brigaj za imbo. Da. Ako mi noćas stvarno napišemo imnu, bez ako, jesmo li odlučili? Jesmo. Bez ako.